3 praseta. U malo mirno selo, u podnožju jedne velike šumovite planine, jednog izuzetno lepog proletnjeg dana, stigla su 3 sasvim neobična gosta. 3 praseta. Ljudi su se pomaljali na prozorima, a neki su čak izlazili iz svojih kuća kako bi vidjeli tu neobičnu veselu družinu. O, Bože, šta se to dešava? Zbunjeno je pitala svoje komšije jedna sedokosa baka. Pogledaj ih samo kako su smiješni, dobacivao je preko ulice jedan dečak svom najboljem drugu. Jako su simpatični, pogotovo onaj najpucmastiji, šaputale su 2 devojčice jedna drugoj. Zar 3 praseta da prođu, a mene niko da ne obavesti na vreme? Burno je sutradan protestvovao mesar. A ta 3 praseta nisu bila neka obična 3 praseta. Neke obične svinje, kao što bi se to moglo pomisliti. Ne, naprotiv. Bila su to rođena braća iz veoma ugledne i cenjene porodice, koju su njihovi roditelji poslali u to selo da se osamostale i osposobe za samostalan život. Da postanu ljudi, to jest odrasli prasići. I svakome od njih dali su istu sumu novca kako bi svako za sebe napravio kućicu u kojoj će živjeti. To je bio plan tate prasca i mame prasice, koji su od svega najviše na svetu želeli da njihovi sinovi uspeju u životu i da nipošto ne završe na nekoj trpezi kao šnicle i pečenice ili, ne daj Bože, slanina. Jer čak i sama pomisao na slaninu bila je noćna mora svakog brižnog prasećeg roditelja. Budite mirni i oprezni, opasnost vreba sa svih strana, upozoravao je svojim dubokim groktavim glasom izrazito debeli tata prasac. Zato, pre svega, morate biti odgovorni prema samima sebi. Čuvajte se, dragi moji prasići, da ne postanete pršuta nekom manijaku. Brisala je suze mama prasica, dok je tromim hodom ispraćala svoje voljene sinove. I pišite, majci, lepotani moji debeli, pišite mi svaki dan. Jedite, nemojte da ne jedete, da ne daj Bože ne smršate, pa da vas posle ni jedna prasica ne pogleda. Ne brini, mama. Veselo viknuše sva trojica u glas i sa svojim pažljivo spakovanim zavežljajima, razdragano mašući svojim repićima, otisnuše se u svet. Bili su lepo obučeni. Imali su iste sakoje od najfinijeg pliša, lepe svilene leptir mašne i elegantne karirane kape na glavi, samo u različitim bojama. Najstariji brat je bio sav u plavom, srednji u crvenom, a najmlađi u zelenom. I njihova imena bila su u skladu sa bojom njihove odeće. Plavo prase, crveno prase i zeleno prase. Veselo su zakoračili u svoj samostalni život, praveći velike planove za svoju budućnost. Ja ću postati vozač autobusa, reče jedan. Ja ću biti Šnajder, veselo objavi drugi. A ja ću postati mesar, uzviknu treći. Idiote! U isti glas napadoše ga braća i gurnuše na prašnjavi drum. Šta vam je, glupani jedni, samo sam se šalio, odgovori im on, otresajući prašinu sa sebe. Ja ću biti doktor, to jest veterinar. Praktičnije je. I tako razdragano hodajući i maštajući produžiše dalje. Prolazili su pored polja i cvetnih livada, reka i jezera, šuma i travnatih pašnjaka, sve dok u prvom sledećem naseljenom mestu nisu naišli na jednu veliku prodavnicu. Moram da kupim hranu,
povika plavo prase. Ko zna da li tamo gde idemo uopšte i postoji prodavnica? Pa naravno da postoji, odgovori mu začuđeno zeleno prase. Za plavim prasetom potrče crveno prase. Ja moram da kupim igračke. Kako da živim bez igračaka? Da li se ti to šališ? Iznenadi se najmlađe zeleno prase, pa prekorno dodade. Još nismo ni stigli, a već ste krenuli da se razbacujete sa parama. Braća ga popreko pogledaše i trčeći ka prodavnici doviknuše. Gledaj svoja posla, klinac! Gledaj svoja posla, klinac! I tog trenutka uleteše u prodavnicu i rastrčaše se po njoj, trpajući u korpu sve i svašta, kao da nikada ništa u životu kupili nisu. Kada su izašli iz prodavnice, bili su toliko natovareni raznim stvarima koje su pokupovali, da su morali da uzmu i 2 kolica kako bi sve to odvukli do sela u koje su se uputili. Zeleno prase nastavilo je put praznih ruku, jer ono nije kupilo ništa u prodavnici, koju su njegova braća gotovo opustošila. I kad su najzad stigli u svoje novo mesto, rastrčali su se na sve strane da pronađu najlepše mesto na kojima bi se gradili svoje kućice. Jedan je voleo proplanak, drugi je maštao o nekoj prelepoj dolini, treći je voleo da ima reku u blizini. I posle duge potrage, svako je pronašao svoje idealno mesto na kojem će sagraditi svoj novi dom. I bili su veoma srećni zbog toga. Ali plavo prase bilo je veliki lenjivac, najveći od sve braće. Jako ga je mrzelo da se previše muči gradnjom kuće, pa odluči da napravi kućicu od obične slame, tek da može da ga zaštiti od sunca i od kiše. Bitno je samo da spolja ima oblik kuće. Sasvim je nebitno od kog je materijala, reče radoznalim komšijama koji su se skupili da vide šta to radi njihov novi sused. Crveno prase smatralo je da je sve sem igre čisto gubljenje vremena, pa je rešilo da napravi kućicu od drveta, u kojoj će mirno moći da se igra sa svim tim igračkama koje je usput kupio. To je na fin način objasnio prodavcu od kog je kupovao materijal za gradnju kuće. Meni je važno samo da mogu sve igračke da mi stanu unutra i da imam dovoljno prostora za igru. A da li je kuća od ovog ili onog materijala? Pa zbog toga ne treba uopšte trošiti vreme na razmišljanje. A najmlađe zeleno prase bilo je najvrednije i najmudrije od sve braće. Pošto usput nije potrošilo ni jedan jedini dinar, imalo je dovoljno novca da kupi najkvalitetniji građevinski materijal, ciglu i malter. Odlučilo je da sagradi kuću od najčvršćeg materijala, sa jakim mermernim vratima. Iako je to bilo najteže, setilo se reči svojih roditelja da se mora mudro čuvati od opasnosti koja vreba sa svih strana. Samo čvrsta kuća može biti moje utočište. To će me štititi od svih opasnosti. Sigurnost je ipak najbitnija. Razmišljalo je zeleno prase, zadovoljno gledajući kako građevina polako poprima svoje obrise u svojim temeljima. Čak se nije puno ni trudio da odgovara na primedbe svoje braće, koji su ga zadirkivali kako će zbog svoje nepotrebne odgovornosti poslednji dobiti krov nad svojom prasećom glavom. Samo bi ih ponekad podsjetio na poslovicu koju im je otac često ponavljao: strpljen, spašen. Kada su se mesec dana kasnije braća našla u jednom restoranu brze praseće hrane, počeo je razgovor o njihovim kućama. Ja sam se već uselio, obavesti ih plavo prase, očekujući divljenje, ali umesto toga dobi samo oštro pitanje preneražene braće praćeno upitnim pogledima.
Kako je to moguće? Upitaše ostala dvojica. Napravio sam kućicu od slame. Sad po ceo dan uživam. Samo gledam televiziju i jedem. I moram da vam kažem da mi jako prija ovaj moj novi samostalni život. Da sam znao da će biti tako lako i lepo i ranije bih se osamostalio. Bih sasvim sigurno. Zaboga, povika zeleno prase. Tu nebezbednu kućicu od slame može svako da ti sruši. Pa malo veći roj komaraca da naleti, srušit će je do temelja. Sravnit će je sa zemljom. Ah, glupi moj brate. Uzdisalo je zeleno prase, kršeći svoje orožnjale praseće papke. Gledaj ti svoja posla, balavac. Izdere se na njega plavo prase. Ko si ti da ti meni deliš lekcije? I ja sam pri kraju, reče crveno prase. samo još krov da stavim. Kako to? Ponovo se iznenadi zeleno prase. Ja pravim kućicu od drveta. Ona je bezbednija od ove od slame. Bilo je ponosno crveno prase. Pa i kućicu od drveta može da sruši svako, zabrinuto reče najmlađe prase. Da malo jače potrči stado ovaca, tvoja kuća bi nestala. Ne mogu da verujem da ste obojica tako nesmotreni. Prosto ne mogu da verujem. Tačnije, ne želim da verujem koliko ste glupi. Verglalo je u čudu zeleno prase. Ajde bre klinac, gledaj svoja posla. Uvređeno mu odgovori srednji brat. Uostalom, dokle si ti stigao? Ja sam iskopao temelje za kuću. I sad izlivam temelj od betona, pa ću posle kad se beton dobro osuši... Molim? U neverici iskolačiše oči plavo i crveno prase. Lenštino! Dreknu jedan. Parazitu! Zaurla drugi. Ja gradim kuću od cigle i maltera sa mermernim vratima i temelji moraju da budu duboki i jaki. Imaću odličnu kuću od najčvršćeg materijala koji niko ne može da sruši, pa čak ni najjači zemljotres. Kuću u kojoj ću biti apsolutno bezbedan i spokojan, jer sam siguran da bi i mama i tata to najviše voleli. Uostalom, to sam im i obećao i jako želim da ispunim svoje obećanje. Kakva budala! Rekoše u glas njih dvojica. Mamina maza! Tatin štreber! Naizmenično krenuše da ga zasipaju uvredama, pa iznervirani krenuše svojim kućama, ostavljajući zeleno prase samo u restoranu. I ne shvataju koliko su glupi, pomisli zeleno prase, pre nego što pozva konobara da plati račun. A onda sasvim neočekivano i bez poziva, posle nekoliko dana plavo i crveno prase dođoše ispred kuće koju je gradilo zeleno prase. Gubitniče, još gradiš! Unese mu se u lice plavo prase. Koliko još vremena misliš da se baviš tim glupostima? Samo nam brukaš familiju. Kad ljudi vide šta radiš, pomislit će da smo i mi glupi kao ti. Naravno da još uvek gradim, ciglu po ciglu. Mora jako pažljivo da se radi i zato ovaj posao zahteva dosta vremena. Pokuša lepo da mu objasni zeleno prase. Ti si uvek bio na svoju ruku i toliko tvrdoglav da je mene prosto sramota koliko si nedokazan. Iskezi se crveno prase pa nastavi. Zašto se nepotrebno mučiš? Pogledaj samo nas. Mi već imamo gotove kućice od slame i drveta. Danima samo jedemo i igramo se. I šta nam fali? Fali vam i pamet i bezbednost. Uzviknu sav znojav od teškog fizičkog posla najmlađi brat. I nemojte se radovati unapred. Vreme će pokazati ko je bio u pravu.
crveno i plavo prase zakolutaše očima. Uzdahnuše duboko, pa se lagano okrenuše i pođoše svojim kućama. Iznervirani zbog tvrdoglavosti i nerazumnosti njihovog najmlađeg brata. Toliko su vrteli glavom u neverici zbog njegovog ponašanja, da ih na kraju zaboleše i vrat i glava od silnog drmusanja. A narednog meseca, kada je zeleno prase završilo svoju kućicu od cigle i maltera sa mermernim vratima i velikim odžakom na sredini krova obloženog najjačim crepom, pozvao je svoju braću da je vide. Pripremio je i skromnu zakusku, očekujući s nestrpljenjem njihovu reakciju i divljenje, koje, kako je bio uveren, neće izostati. Nepotrebno mučenje, konstatovala su braća sa prezirom i prionula na trpezu halapljivo grabeći i trpajući usta sve pred sobom. Vidjet ćemo brzo ko je bio u pravu, odgovori mirno najmlađe prase i bezbrižno zagrize veliku crvenu jabuku. Prestani da jedeš tu jabuku, izgledaš kao da si pobegao sa ražnja, dobaci mu jedan brat, pa nastavi sa drugim i sve snage da se smeje svojoj dosetki. I tako su braća nastavila svoj samostalni život u svojim kućama. Dok su plavo i crveno prase uglavnom lenčarili i igrali se, zeleno prase je prionulo na učenje. Vreme je polako prolazilo, a jesen je dolazila, bojeći svojim zlatno-crvenim bojama okolne proplanke, šume i livade. Iznenada, jednoga dana, njihovim selom pronela se vest da se u obližnjoj planini pojavio ogromni zli vuk, koji nemilosrdno jede sve pred sobom, mučeći i zlostavljajući svoje žrtve pre nego što mu postanu ukusni zalogaji. Selom zavlada neviđen strah. Svi su samo o tome pričali. Panika se širila neviđenom brzinom. Još pre mraka i ljudi i životinje bi se zatvarali u svoje kuće, gasili svetla, pazeći da ne proizvedu i najmanji šum koji bi privukao pažnju tog čudovišta od vuka. Samo su plavo i crveno prase podcenjivali tu opasnost, smejući se strahu svojih komšija. Uz frulu i violinu po selu su svirali i pevali. Ko se boji vuka još, 3 za groš, 3 za groš, vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. Svi su ih podozrivo gledali, ne shvatajući kako neko može da bude tako bezbrižan u jednoj izuzetno opasnoj situaciji. Ali im niko ništa nije govorio, sem njihovog najmlađeg brata. Lažno se junačite, a kad biste vidjeli vukove oči, premrli biste od straha. Kukavico, kukavico! Uzvratiše mu braća i prkosno nastaviše da pevaju. ko se boji vuka još, 3 za groš, 3 za groš, vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. I tako su nastavili da trčkaraju selom pevajući, dok su ih zapanjeni ljudi i životinje posmatrali i čudili se. Sljedećeg dana plavo i crveno prase hodajući selom ne samo da su na frulicama svirali i pevali svoju pesmu, nego su iz sveg glasa komentarisali šta će raditi vuku ako ga sretnu. Svojim papcima ću mu iščupati sve zube, reče crveno prase, pa poče da se previja od smeha. Poliću ga katranom i uvaljati u perje, zakikota se plavo prase. Njušku ću mu biberom natrljati, a ja ću mu staviti sedlo i jahaću ga kao konja. Ja ću naložiti vatru pa ću ga naterati da igra na užarenom uglju. Gurnut ću ga u reku pa ću ga posle obesiti za noge da se suši. I dok su silno se smejući, plavo i crveno prase smišljali kakvim će sve mukama da muče strašnog vuka, smejući se svojim dosetkama na sav glas, odjednom
ispred njih se sve zamrači, a na putu ispred sebe ugledaše ogromnu senku vuka. Paralisali su se od straha. Ukočile su im se i ruke i noge. Jeza je obuzela njihovo telo i počeli su da drhte. Od straha jedva su uspeli da podignu glave i vide kako im se moćno čudovište brzinom munje približava. Kolena im zaklecaše, zubi zacvokotaše, a neopisiva još jača drhtavica preplavi njihovo telo. Potrčaše i sve snage i u posljednjoj sekundi svako ulete u svoju kuću. Plavo prase se rastrča po slamnatoj kućici i sve što je unutra bilo nagura na svoja vrata od slame da ih ojača. I sto, i stolice, i krevet, i posteljinu, i posuđe, sve što je imalo u kući, pa čak i jedno guščije pero. Sve to najvećom brzinom nagura na vrata, kako bi sprečilo tog monstruoznog vuka u njegovoj paklenoj nameri. I tada začu vuka kako mumla snagom diva. Kad ja dunem i vatru sunem. Neopisivi olujni vetar izlete iz vukovih pluća, a kućica od slame polete u vis, kao da je najlaganije perce, ostavljajući za sobom ogromni oblak prašine, dok su stvari letele okolo poput roja nemirnih pčela. Preplašeno plavo prase svom snagom dade se u panični beg i u posljednjem sekundu utrča u drvenu kućicu svog brata, koji odmah zatim zabravi svoja drvena vrata. Ne brini ništa, tvoja kućica je bila od slame, ovdje si siguran. Pokuša crveno prase da uteši svog brata, koji se tresa od straha poput nekog osušenog prutića. Sad ćemo mi njemu pokazati. Brzo su se rastrčali po kući i zajedničkim snagama na vrata su navukli sve što je bilo unutra, kako bi ojačali vrata i sprečili zlog vuka da ne ostvari svoju podlu nameru. Kako će se sad iznenaditi kad naiđe na ovu nepobedivu prepreku. Tešilo je crveno prase svoga brata. Al ponovo se začu neopisiva buka. Kad ja dunem i vatru sunem. Opet se iz vukovih pluća prolomi vetar neopisive snage i drvena kućica, baš kao i ona od slame, odlete i rasturi se u param parčad. Uplakana braća, plavo i crveno prase, jedva spasivši živu glavu, odleteše u jedan jarak pored puta, pa čim malo dođoše sebi, iz sve snage potrčaše ka čvrstoj kućici zelenog praseta. Vuk im je bio za petama. Tresući se od straha, osjećali su njegov dah na svojim debelim prasećim vratovima i taman kad je svojim ogromnim šapama zgrabio njihove od straha smrznute repove, zeleno prase otvori teška mermerna vrata. Čim uleteše unutra, vrata se zatvoriše i presekoše njihove repove. Nasta neopisiva cika i vriska. Moj rep! Šta si to uradio, idiote? Povika jedno prase. Boli me! Jako me boli! Urlalo je drugo prase. Hoću moju mamu! Hoću moju mamicu! Cikalo je na sav glas. Nemojte plakati zbog repova kao da ste neke babe. Bitno je da ste spasili život. Tešio ih je najmlađi brat. Ne plačemo samo zbog repova, nego zato što će i ovu kuću oduvati, a posle toga nećemo imati gde da se sakrijemo i svu trojicu će nas pojesti u jednom zalogaju. Povika jedno prase. Ne bojte se, junačine moje, ovu kuću neće oduvati. Hoće, nemoj da si naivan. Kad je oduvao naše, oduvaće i tvoju. I u mesari bi nam bilo sigurnije nego ovde. Kako smo glupi. Rasplaka se plavo prase. Možda vi jeste, ali ja nisam. S osmehom im reče zeleno prase. Hajde brzo da gurnemo stvari na vrata, reče crveno prase.
Da, brzo, da ne gubimo vreme, uzviknu plavo prase. Ma nema potrebe, sedite, opustite se, reče zeleno prase. Šta ćete da popijete? Čaj? Kafa? Sok? Upita ih on, pa videći njihove izraze lica, sasvim neočekivano poče da peva. Ko se boji vuka još, 3 za groš, 3 za groš, vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. Hajde sad svi zajedno da pevamo, pozve ih zeleno prase. Ovaj je potpuno poludeo, zapanjenim glasom reče plavo prase crvenom prasetu. Šta pevaš tu glupu pesmu? Povika plavo prase. Zbilja, s njim nešto nije u redu. Zacvile crveno prase vukući krevet ka vratima. Rekao sam vam da nema potrebe. Ispreči se ispred njega zeleno prase. I u tom trenutku začu se zastrašujući glas. Kad ja dunem i vatru sunem. Plavo i crveno prase istog momenta skočiše ispod kreveta, koji poče da se njiše na sve strane od njihovog neobuzdanog drhtanja. Istovremeno zeleno prase se zavali u fotelju, stavi noge na sto i poče da se smeje iz sveg glasa. O, hrabre moje junačine, kikotalo se zeleno prase, gledajući kako se njegova braća skrivaju. Tad nastane opisiva buka. Svom svojom snagom vuk je duvao, ali ništa se nije desilo. Mama, u pomoć! Povika crveno prase. U pomoć, mamice! Pridruži mu se plavo prase. O, samo kad biste znali koliko ste smešni. Zabavljalo se zeleno prase. I dok su plavo i crveno prase drhtali u ćošku ispod kreveta, navlačeći i jastuke na sebe, najmlađe zeleno prase je mirno pilo limunadu u svojoj fotelji, smejući se njihovom kukavičluku, ali i likujući što je bilo u pravu za sve što im je govorilo. Lepo sam vam govorio, lepo, ali nema ko da sluša. Potom se spolja ponovo začuše vukove reči, ali ovaj put nešto slabije. Kad ja dunem i vatru sunem. Vrisak plavog i crvenog praseta ponovo se začu ispod kreveta, ali vetar iz vukovih pluća ovoga puta bio je slabiji. I dok su plavo i crveno prase i dalje drhtali ispod kreveta, zeleno prase se sve više smejalo, ali ne njima, nego vukovoj nemoći da oduva kućicu od cigle i maltera. I upravo taj smeh je još više razbešnjavao vuka. Ko se to tamo smeje? Ko se usuđuje da mi se smeje? Pacovi jedni praseći! Izbezumljeno zaurla vuk, napuni pluća vazduhom, pa dunu, ali dosta slabije, što izazva još jači smeh zelenog praseta, koje nije moglo da se suzdrži, pa ponovo zapeva. Ko se boji vuka još, 3 za groš, 3 za groš, vuka se ne bojim ja, tra la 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 la. Vukov besni urlik prolomi se ispred kućice od cigle, pa sve ljuće nastavi da duva, ali duvao je sve slabije i slabije, dok na kraju nije došao u situaciju da valjajući se po blatu jedva može i da udahne vazduh. Šta sam vam rekao? Samouvereno se obrati zeleno prase svojoj braći. A onda zli vuk ugleda merdevine pored kuće i poslednjim atomima snage uspravi ih ka odžaku i teškom mukom krenu da se penje ka vrhu krova. Zeleno prase u trenutku shvati šta vuk smera, pa brzo povika braći.
Izlazite ispod tog kreveta, kukavice. Jesmo li već pojedeni? Upitaše u glas njih dvojica. Niste pojedeni, samo ste glupi. A sad se spremite za večeru. Samo što nije. Kakvu večeru? Upitaše u neverici. Pečena vučetina. Nasmeja se zeleno prase, pa potrča ka kaminu, brzo raspali vatru koja planu baš u trenutku kada je vuk upao kroz odžak. Vatra ga toliko oprži da se poput kakve komete sav u plamenu katapultirao iz odžaka i nestao u nepoznatom pravcu. Nikada više taj zli vuk nije se pojavio u tom selu, niti je iko ikada saznao šta se sa njim desilo. I kada su shvatili da je vuk jednostavno nestao, u kući nastade neopisiva graja i veselje. Crveno i plavo prase su skakali i igrali od sreće. Zagrlili su se i izljubili čestitajući jedan drugom što su preživeli, dok je zeleno prase sve to sa širokim osmehom na njušci gledalo sa strane. Junačine moje, pobeda je vaša. Zato se sad radujte, hrabri moji prasići, ironično im reče zeleno prase. Plavo i crveno prase postiđeno oboriše glave i u sobi nastade neprijatni muk. U pravu si i ja ti se izvinjavam, brate moj. Posle nekog vremena tihim, pokajničkim glasom priznade crveno prase. I ja ti se izvinjavam, reče postiđeno plavo prase. Bili smo jako nepromišljeni i glupi. Ali to nije sve. Zamolili su ga da o svemu što se desilo ne priča roditeljima. Uradit ćemo sve što tražiš od nas, samo im ništa ne govori. Razočarat će se ako čuju. Molim te, brate, ne govori im ništa. Jako me je sramota. Jako. Zeleno prase je ćutalo. Ništa nije govorilo. Budimo svinje, nemojmo biti ljudi. Zavapiše braća u glas, pokušavajući da odobrovolje brata i ubede ga da ćuti. Zeleno prase se grohotom nasmeja pa prihvati njihovu molbu, ali pod jednim uslovom. Dajem vam rok od mesec dana da napravite kuću od cigle i maltera i počnete da živite kao ljudi. Pardon, kao svinje. I oni prihvatiše. Silno su se namučili, radili su danonoćno, padali od umora, ali su na kraju ispunili obećanje dato bratu i uz njegova uputstva sagradili su iste kuće kao što je bila kuća zelenog praseta. I kada je sve bilo gotovo, napravili su veliko slavlje na koje je došlo celo selo. Ovo su neki baš mnogo pametni prasići, reče jedna komšinica. U pravu si, oglasi se druga. Celog života sam pekla prasiće, a pojma nisam imala da oni mogu biti ovako mudri i vredni. Posle ovoga što sam vidjela svojim očima, nikada više prase u rernu neću staviti. I svaki stanovnik sela te večeri izrazi svoje čuđenje i divljenje za tako marljive, vredne i odgovorne prasiće, koji s vremenom postadoše veoma cenjeni i ugledni stanovnici njihovog sela. Posle godinu dana sva 3 praseta su se oženila i imali su divne porodice sa puno malih, veselih i debelih prasića. Samo je nedostatak repova na plavom i crvenom prasetu braću podsjećalo na onaj nemili događaj. Ali o tome nikome nikada nisu pričali. Bila je to njihova tajna koja je tek danas otkrivena i koja ih je podsjećala da svoju decu moraju naučiti da budu odgovorna.